Mi smo za ovu školsku godinu dobili taj poseban program koji je dopuna aktuelnom godišnjem programu. Nadamo se da će sve ove peripetije i zavrzlame u vezi ovih zdravstvenih problema biti završene ove godine. Iskren da vam, da budem, nema boljeg načina rada od neposrednog rada sa decom, od žive reči, kada te učitelj ili učiteljica potapšu po ramenu, kada nešto dobro odgovoriš, nema lepšeg osjećaja. Ja sam bio i učenik i učitelj, pa deca se nama i poveravaju, pričaju sve šta se dešava kod kuće, nekad i previše. Jednostavno, ova godina je takva, sve ovo privremeno rešenje, čim budu prestale mere epidemiološke koje se dešavaju, vraćamo se i mi normalnom godišnjem planu rada i mislim da je najbolje za sve da se to što pre dogodi.